prijedor. Spremili smo kompjutere za kol. Ekstra. U situacijama kada nas pogodi svetska ekonomska kriza, ljudi se najčešće okrenu sopstvenim problemima. Ali ja smatram da baš tada treba pomisliti na komšije, na prijatelje, na ljude koji su možda u još goroj situaciji nego vi. Zato smo mi došli danas u Šamac kod porodice Tihić koja ima petoro dece. A vidjet ćete u kakvim uslovima oni žive. Trenutno se nalazim u jednom predivnom grčkom restoranu koji se zove Meteora. A da li znate gdje se nalazi? U Šamcu. Ja sam naime došao zbog humanitarne misije da pomognem porodici Tihić. Do porodice Tihić sam došao tako što mi je moj prijatelj Marko Škuljević preporučio i zamolio da ih obiđem i pokušam da im pomognem. Dobar dan, Čevade, kako ste? Evo jesmo, kako ste vi? Dobar dan. Oni su me dočekali jako srećno i raspoloženo, onako. Nisu očekivali da ću doći, ali kada su me vidjeli, bili su presrećni. Armine, hoćemo da najavimo tvoju porodicu. Vidi, se on stalno sme. Da. Kako ste se upoznali? Mi smo se upoznali u Bijeljni. U Banja Luci, pardon. U Banja Luci smo išli u školu, obadvoje sa posebnim potrebama. Dobro. Škola se zove Centar zaštiti me. Poljokanov park gore, onda gdje je Kosmos, gdje je Gardijska. Tu smo se upoznali, tu je naša prva ljubav bila, tu smo se zavolili. Da sam je doveo ovdje. Ja sam završio srednju školu, nažalost, ona nije. Krenula je za frizera i tu je tako naša se ta ljubav odla da smo se uzeli. Marije, tako? Što niste bar za frizerku završili? Ovako vas košti kad šišate, a šišate decu sami ili... Pa nekad i šišam sama, nekad ja radim. Pa šta da plaćate? Koliko je šišenje? 6 maraka. Pa zamislite da morate došišati ovoliko dece. Mislim, to je baš trošak. A i drugo, bilo bi vam bolje. Pa nije kasno, ali ne možete sada zbog dece da... Radi njega i radi nje, pošto ona neće niko da je čuva, boji se da neće napade neke, pošto je imala napade, gušenje napade, pljuvačka izlazila i tako to. A sad u redu. Porodica Tihić ima ćerku koja ima zdravstvenih problema. Situacija je vrlo riskantna sa njihovom ćerkom i stalno je borba za život. Svakog trenutka su u borbi za život, njen život, mali. Ona ima 3 godine, a bori se za život svaki dan. Moram da vas pitam, kako ste preživjeli koronu? Jeste se plašili? Jesmo. S obzirom da ona jeste bolesna? Najviše smo radi čerkce, pošto je ona s njom problema, ima tako na tim aparatima. Jako često završi u bolnici da ne mogu novi aparati, da ne može kroz njega. Pa verujem. Bilo je 2-3 puta u nahitnu, srce je stalo, pa onda doktornu pumpu, pa oživljavanje, pa onda do bolnice, onda na aparatima. Pa najviše zbog curice smo se, pošto je ona taj plućni bolesnik, onda smo se radi nje bojali da ne dođe opet do toga. Ali nekako ste se snalazili. Ali smo pregrmili, da. Svaki dan lijekove treba, jedino uzimamo lipulni kortove za inhalator, to treba dosta, svaki dan, svaki drugi, treći dan do 30-40 maraka moramo dati na to. Ako ne imamo, onda stvarno ne znamo, onda neka odim u hitnu, pozajmimo od hitne, on nam dadnu. I Čevade, jer radite negde? Ja trenutno ovako po privremeno odim u dnevnicu, 20-30 maraka, a to je sve zavisi kako kada, znači to nema redovno, ništa nije redovno. A šta radite obično? Šta prihvatite da radite?
Pa inače ovako u Nemcu nekad idem cijepam drva, nekad neki moleraj, nešto, sve zavisi, sve je jako slabo. Da. Dževad je inače zaista vredan, međutim nema posla. Žalio mi se da nema posla, da ne može da pronađe. Inače, ovom prilikom ja molim sve ljude, dobre ljude koji su vlasnici nekih firmi, kompanija, da ga prime jer on hoće da radi, ali ne može da nađe posao. Pokušavam sad da nađem neki opet posao, nešto da se radi. Međutim, sve kad nađeš, sve to nije nešto sigurno. Radiš 6, 7, 8, 9, 10 mjesec dana i onda ti kaže ne, ja sad više posla, zvačete ovako. Ali se desilo da vas neko ne isplati? Da radite, a da vas neko bilo ne isplati? Bilo je situacija, bilo je jako situacija. Pelin, kažete, čoveče, mislim, imam petoro dece, mislim, sam izdržavam porodicu. Pa u meni, znaš kako kažu. Nema sad trenutno, bit će ako sam ti dužan uvijek. Pa sačekaj, iste fore. Da, fore. Tako da. Vjerujte mi da mi neka zna doći, da znalo je se desiti dan da nemamo šta da jedemo, da sam znao da odem na ulicu da zatražim, da zaprosim od ljudi, da bi donio kući mlijeka i hrane. Jer sam primoran da nahranim ženu i djecu, vjerujte mi. I dosta struje imamo duga, hoće da nam isključe, pa se vučemo. Sad smo trenutno na sudu za dug struje, za isto. Dug struje. Ima oko 2000 maraka, imam baš dokumentaciju što se tiče toga. Recite mi, stan koliko ima kvadrata? Mi smo ovaj stan dobili kao alternativni smještaj za prvu ruku dok se ne snađemo nešto, ali inače smo bili na ulici, pa smo ovaj stan mi sami uzeli kao za prvu ruku da si pomognemo kao nešto za alternativu. Nismo imali gdje da budemo jednostavno, pa smo ovo izabrali. Ovo je bilo delastirano skroz, ja sam malo ovo nešto renovirao, izletao premazu. Međutim, za sad je tu kako šta, ali imamo problema isto sa kupatilom, dole komši ide voda. Vi ćete, ućete unutra, lagi, hoće plafon da spadne, već ono pomalo. Kisne, dosta kisne, od te sobe prelaži. Evo i ovdje, ovo je haos ovdje. Da. Isto tako u kuhnji isto ima. A to je nešto, ko je to sanirao? Neko je se, mora to da je Sreta sanirao to. Ne, to je bilo, ne. To je bilo, ja kad sam ušao, to je bilo spao plafon. Znači, to je bilo dublje. Onda dobro. Sam ja to gletovo malo zamazao kako sam mogu, kako sam imao materijala. Znači, kako sam imao sredstava za materijal, onda sam to tako radio. I ovu komšiju dole ispod, Sreto Bojić, i njemu se zahvaljivam što vas je uputio. Jeste, da dođemo ovdje. Ja sam i preko Srete došao, u stvari, mog prijatelja. Njemu preko se zahvaljivam, mnogo vas srca. Da, da došli da. Smo do vas i da vidimo šta možemo da pomognemo, koliko možemo. Pokazuje mi plafon, ja sam pogledao. Svakog trenutka je to moglo sve da padne na glavu. Pritom, to nije njihov stan, a shvatio sam i da nemaju šta da jedu. Recite mi, koliko dobijate od države donaciju za decu? Koliko dobijate para? Dobijam 405 maraka materinski, 97 maraka od opštine dobijam. I to je to što više. Treba dječji dodatak. To je faktički 500 maraka, ali to je nedovoljno za... I trebala sam dobijati na ovu dvojicu, na njega dvojicu, na njega troje, onaj, 155 maraka, ali međutim, pošto sam ja sam vama, kako sam rekao, znalo je se desiti, ali ono, kad smo tek došli ovdje, nisam imao čega da naranim ženu i djecu. Tu neke firme stare, ja to slobodno mogu da kažem, nemam stida ni srama da to kažem. Ma naravno, pa nema što da se stidite, mislim. Ulazio sam u stare firme, skido željeza, prodavao na otpad, policija me došla prijave, napisala na sudu, sam znao dobijati zatvora i neki kazni i onda nisam imao novca da te kazne platim i onda su na poreskoj upravi te kazne, međutim taj neki papir ne može da se dobije, ona ne može da ostvari pravo na dječji dodatak zbog mojih tih kazni što sam ja uzmao to željezo da bi prodao, da bi nahranio ženu i djecu. Nešto što je najosnovnije u životu je da čovjek ima da jede i da ima gdje da spava na pristojnom mjestu i da jednostavno da ima i kupatilo. A ti gdje se kupaš? Gdje se kupaš ti isto? Ko te kupa? Mama. Mama? Evo, da stavite ga tu kod vas malo. Evo. I tako, znači, nikako ne živite. Da, jako loš. Htio sam da pitam decu, idete u školu? Idem u drugi, ali sad ću treći razred. Šta ti najviše nedostaje? Šta bi želeo da imaš ovako? Šta ti je želja najveća? Da imam šta da jedim.
A šta bi voleo da budeš kad porasteš? Fudbaler. Fudbaler, dobro. Kad dođeš do para, daćeš i meni malo para. Da. Ali ćeš da pomažeš ljudima kad da. Budeš imao puno para i kad budeš poznati fudbaler? Aha. Hoćeš? Da. Voliš da pomažeš ljudima? Da. A idemo tvog brata da pitamo? Šta bi ti voleo? Imaš neku želju onako? Da imam sobu. Šta bi ti voleo da budeš? Policajac. Super. Ali ti bi policajac. Ali čekaj, moram da te pitam. Jel bi voleo da radiš na ulici ili da budeš inspektor? Inspektor, pa pametno. Šta bi ti voleo? Šta bi voleo tada da imaš? Šta bi voleo? Je voleo telefon. I da imaš internet i da gledaš. A šta bi gledao na internetu? Čuješ tvoji drugari šta kažu? Šta gledaju na internetu? Pa na internetu se može gledati crtano i svašta tam nešto. Ali pogotovo se gledaju crtano. A šta bi ti voleo? Ja želim napraviti nešto drugo sada. Postajeće. A možda hoće on i lekar da bude? Neće. Inače, tako uvijek, kad god neko dođe, tako samo šuti ništa. Pa dobro. Ali što se tiče, najmirnije ovako, povučenije. Ali zaista nevjerovatno, mislim, koliko su oni slatki i koliko zaista vole jedno drugo. Jeste ih tako vaspitali? Kako ste ih vaspitali? Da. Ili je to samo po sebi velika ljubav između njih? Ne, mi smo da se vole i da se slažu, da budu složni, da paže svoju sestru, da se paze oni između, da pomažu jednu drugom i u dobru i u zlu i tako. Deca su inače prepametna, lepa. Sva deca imaju plave oči, plavo-zelene. Vrlo su onako specifični, kulturni. Od svih njih mi je favorit bio Benjamin. Jel mogu ja sad malo da pogledam kuću? Ko će da mi pokaže? Ajde ti, ajde. Evo Benjaminče. Ajde, vi sedite tu da se ne maltretirate. Benjamin mi je pokazao gde oni žive. Ovde, na primjer, sad gde se kuva. Sad, dobro. Gde se kuva jelo, on može da je slomljeno. A, jes, pločice nema, da, da. I ovde. Čak i ovde, a mislim da ima i iza ovde. Da, a Benjamina, gde je frižider? Frižider je ovde. Super, to je soba čija, ko tu spava? Pa, mama, tu se ostavljaju stvari, da ne zovu puno mjesta. Da. Da. Ovo ovde je kupatilo, naravno vidim. Se klimaju... Pa dosta u lošem stanju. Da. Da. Radi ta mašina? Radi. Aha, ali je mala. Ali da, kad previše ono stvari može se drmati, na primjer, ode neđe i pomira se. Ode ovamo, je li tako? Teška situacija ove porodice me je naterala da moram da krenem odmah za Beograd i da nađem donatora da im pomognem. E pa, draga porodice Tihić, drago mi je što sam vas upoznao. I, a vama? I mi nama isto drago, naravno. Nešto ste se onako zamislili. Ne, malo smo tuži zbog ovog svega što nam je bako. I nama je drago što ste nam došli i puno vam hvala, srca. Eto, ja ću da dam sve od sebe, da nađem donatora, pa koliko god neko mogu da vam pomogne, dobro došlo je. A ima dobrih ljudi, ja kažem ima dobrih ljudi. I treba apelovati na ljude da pomažu jedni drugima. Da. Za par dana ću doći, a vi ostajte mi zdravo. Hvala vam puno od srca. Ćao, sa njim prvo, pa sa Adnanom, je li tako? Pa sa Benjaminom, pa sa vama. Hvala. Ćao. Ćao. Bađe kocku opet. Ćao, hvala vam na sve. Hvala vama. Hvala pa se vidimo za par dana. Hvala vam puno. Važi, prijatno.
Odlučio sam to da uradim u roku od 48 sati. Pošto sam odlučio da moram da pronađem donatora u što kraćem roku, odlučio sam da pozovem moju prijateljicu koja je fenomenalna, koja dobro izgleda, koja dobro peva, koja sve što snimi, to je hit. A to je Guten Abend, meine Leute. Das ist Olja Bajrami. Olja, wie geht's dir? Sehr gut, Gorane. Guten Abend an alle Leute, alle Zuschauer. Emisiji Ruka Spasa u ovoj epizodi pomaže Olja Bajrami. I prvo da ti kažem da te pozdravim od mojih roditelja koji te čitav život gledaju i ja kao mala koja sam od početka tvojih radova te pratila i naravno sada ovo sve što radiš unazad godinama. Tako da moram da kažem da mi je stvarno čast i zadovoljstvo što smo sad face to face ovdje. Hvala ti, pa i meni isto, ali ja sam nekako želeo, znaš kad sam video prvi put tebe na televiziji, ja sam rekao, e, ova devojka će biti stvarno zvezda. Hvala ti. Da, zato što stvarno izgledaš dobro, odlično pevaš, vrlo moderne pesme. Hvala. Ono što ljudi stvarno traže i što je ono što kažu in. Ti si možda jedan od manjine koja je kada je pogledala rekla ovo će biti zvijezda. Nisam imala većinsku podršku ili recimo naklon, nisu baš svi tako vjerovali, ali ja im se zahvaljujem ovom prilikom jer to me guralo onako naprijed i dalje radim na sebi. Ja sam rodom iz Doboja. Da. Ja sam 86. godište za sve koji ne znaju, tako da smo mi 90-ih već negdje se ocelili. Ocelili, da. Švajcarska pa Njemačka, tamo sam se školovala. Ja sam otišla jednu godinu u Zenicu, išla sam za turističkog vodiča, pošto sam ja poliglota, pričam 4 strana jezika. Završila sam tu treću godinu i onda sam se upisala u Sarajevu na Fakultet političkih nauka, gdje sam eto studirala dok nisam upoznala tadašnjeg menadžera. On je zvao moju mamu i pitao da li postoji mogućnost da ja krenem u te vode i tako se to nekako polako odvijalo i negdje sam ja startala 2005. sam napustila fakultet i počela sam da se bavim ovim poslom. Do neke 2009. godine gdje se u moj život pojavljuje Jana i Halid. I Halid Muslimović. I sa Enisom se družiš, Halidovim sinom. Mi smo odrasli zajedno, Enis i ja. 2009. godine će doći Halid i Jana. Jana mi je pravila vizu za Evropu, a Halid me poveo na prvu moju, to jeste njegovu turneju. Ja sam bila predpjevač za Australiju, Ameriku i Kanadu. Prvi gost i na turneji Halida Muslimovića sam ja bila. To ja znam, to je on meni pričao. Pričao. Jeste, da, ja to da, znam. Da. Vidjela sam i Australiju, Ameriku i Kanadu, jako sam bila zahvalna za to. Da sam imala priliku da budem među najvećim zvijezdama i da naučim svašta nešto. Onda sam srela svog školskog prijatelja Sašu Lazića u Doboju koji će me tada navratiti da snimim svoju prvu pjesmu koja će 2012. postati hit, ona se zove Pola Balkana. I to je, Goranče, desilo se jednostavno neki bum preko noći da sam ja sljedeće jutro ustala i nisam znala šta me bukvalno snašlo. To je bilo iz neba pa u rebra. Probudila sam se, počeo da zvoni telefon, emisije, gostovanja, ne znam, zaista ja sam još bila baš mlada i to je za mene bilo wow, to je bila moja životna želja da nastavim putem kojim su išli moj otac i moja majka. Ja sam htjela negdje tu tradiciju da nastavim i eto tu sam sada gdje jesam. Sticajem okolnosti sam upoznala Gorana Ratkovića 2014. godine, koji će mi postati producent. Da, jer Rale radi, moram da kažem da Rale radi stvarno perfektno. Mislim, zaista nema šta nije uradio, a da nije hit. Da. Što se tiče Raleta, sa Raletom, mislim, svi znaju koliko kvalitetne muzike je on sam od sebe uradio mnogim pjevačima, pa tako i ja mogu da se pohvalim sa tim. Tako da, eto, tu smo sada negdje gdje smo, radimo i dalje, trudimo se. Malo... I NMG, JBG. Da, to isto meni je baš onako... baš moderna pesma i jer ipak dolaze mlade generacije. Ja gledam šta sluša moj sin. Što se tiče pjesme NMG JBG, jedan dan me pozvao u studio
u stvari zvao me na telefon i skače od sreće i vrišti, jao, jao, to je, to je. Dobre fora. I kažem, čovječe, dobit će srčani, o čemu se radi, razumiješ? Kaže, dođi u studio, imam nešto, imam nešto. I ja sam došla u studio i on je meni to pustio, ja sam sjela i u fazonu sam bila ono, majkite, šta je ovo? Ja se nadam da se tu negdje i vidi moj karakter kroz te pjesme i da pokušam da budem dobar čovjek i da sam negdje staložena. Absolutno. I da krčim svoj put. Olja Bajrami je izuzetno obrazovana osoba koja ume da razume probleme današnjice. Divna žena i divna osoba. Shvatila sam da ljubav nije samo mi se volimo. Ljubav je i lojalnost i razumijevanje. I poštovanje. Tolerancija. I korigovanje. I korigovanje sebe. Drugog ne možeš da koriguješ. Kažu, ako želiš da vidiš drugačiji svijet, onda promijeni sebe, kreni od sebe. Ja znam da si ti humana osoba. Ja znam da ti voliš da pomažeš ljudima. Ja sam jako emotivna na te stvari. Prosto negdje ne mogu da vjerujem dokle su nas doveli i na šta, ovaj, na šta, šta naš narod mora da trpi zaista. I to je nešto što mene rastužuje, što moram svaki dan da gledam i ako ništa, apelovala bi na moje kolege i kolegice da jedan dio damo onima kojima je zaista potrebno, a mnogo ih je. A ja mislim kada bi svi pomalo, ja kažem, jer nekome malo njima znači mnogo. Bilo bi lijepo kada bi se malo dozvali, malo uključili se u neku realnost i bolje bi nam bilo. Mislim da bi nam bolje bilo. Potpuno me oduševilo što je Olja Bajrami prihvatila da bude dobrotvor porodici Tihić. Oni imaju petoro dece. Vidiš, mene to odmah, znaš, odmah mi proradi nešto i u srcu i u glavi i meni pada teško. Kad shvatiš da... Ja sada kad čujem to, ja shvatim da ja nemam nikakve probleme. Ja imam probleme, ali moji problemi su, koliki god oni veliki bili, mali naspram onog što doživljavaju možda ljudi koji sutra kad ustanu razmišljaju kako će da nahrane svoje porodice. Eto, to mene boli. Snimili smo i motivacijonu poruku za porodicu Tihić koju ćete vidjeti kasnije. Olja, mnogo ti hvala. Pozdravit ćeš svoje roditelje i mnogo ti hvala. Ja sam sljedećeg dana krenuo kod porodice Tihić. Dobar dan, kako ste? Jao, što je gužva na granici, ja ne mogu da vam opišem, to je haos. Ćao. Ćao. Si dobro. Dobar dan, vi ste? Mama Dževada. E, drago mi je, ćao. Ćao. Drago mi je. E, ajmo sada da uđemo unutra. Ajde. Kažem vam, na granici je haos i gužva, jedva sam stigao. Čeka se dugo. Kako ste, moram još jednom da vas pitam, sada ovog puta. Dobro. Pošto se nismo vidjeli par dana. Da. Ja moram da vam kažem da sam našao donatora, međutim, ona nažalost nije mogla da dođe jer još uvek vlada korona, tako da. Da. Zaista pevači nisu pevali 3 mjeseca, koliko? Da. I stvarno treba ih razumeti, ali su prihvatili da naprave sa mnom razgovor i da pomognu vama. Da. Tu je bila i Dževadova majka, jedna divna osoba, svi su onako bili tu, i deca i Marija. I ja sam im pokazao poruku koju je Olja snimila za njih. A sad ćete da vidite ko je vama pomogao. Dobro izgleda. Dobro izgleda. A? Kako? Da. Da. Super. E sad, je li poznajete? Da, poznajem. Veliki pozdrav za porodicu Tihić i za vašu djecu. Nadam se da ste dobro. Ja, nažalost, zbog pandemije nisam u mogućnosti da budem sa vama, ali evo ovom prilikom ću da vas pozdravim i da vam pošaljem jedan mali poklončić od mene i ja se nadam da će vam on koristiti i da ćete moći da eto ispunite sebi neke želje i ono što vama treba da iskoristite u tom smjeru. Nadam se da ste dobro u vrijeme ovog ludila u svijetu i da se držite zajedno i prvenstveno da su vam djeca dobro. Držite se, volite se i nadam se da će ovo sve uticati na vas, da vaša djeca
shvate da imaju pravo glasa i kada odrastu jednog dana, da će možda oni biti ti koji će pokušati da poprave ovaj svijet. Budite jaki i sve najbolje vam želim od srca. Nadam se da ću jednom prilikom moći da doći da vas vidim, ali ovim putem bih vam samo poželjela da ostanete mi dobro i da se čuvate i želim vam sve najbolje. Vaša Olja. Hvala. Naravno, Olja Bajrami je donirala koverat sa novcem, a ja sam taj koverat njima predao. Olja je donirala, ja ću sada da vam dam koverat sa novcem. Da. Zato i kažemo da treba pomoći ljudima, da... Da. Tu je novac. Vidio si. Ili ima parice? Eto. Izvoli. Hvala vam. Džabit. Hvala. Izvoli. Ali nije to sve. Da. Ja imam sad jedno iznenađenje za vas. A znaš ko je? Ne. Ne. Šta kažete na jedno iznenađenje, ali da se spremite i da pođemo svi zajedno? Svakako ja sam imao još jedno iznenađenje za njih. Rekao sam, jel mogu da pođu sa mnom i da se spreme. I krenuli smo. Može. Hoćete da se presvučete pa da krenemo? Ja može. E, može. Super. Može. Ajmo. Ispred kompanije Frukta Trade i Kort Marketa sačekala nas je prelepa Snježana Ćerić PR. Snježana, dobar dan. Kako ste? Dobro nam došli. Ćao Benjamin. Ćao Bebo, ćao Mabilo. Snježana, drago mi. Marija. Snježana. Džebat, to je porodica Tihić. Da, ćao. Sa petoro dece, neka baš su žive i zdravo. Da. Ali su super, ali Benjamin nekako mi najviše priča. Pa najstariji, jel tako? Ali ja predlažem da on bude ambasador i da krene on sa mamom i sa mnom u shopping sa vama. Može, naravno. Odlično. A tata, sad ću da vam pokažem, vi ćete da se igrate tamo. Imamo, mi restoran, igraonicu i jeste, odlično. Igraonice tu, tako da možete u igraonici da budete. Tihići su bili oduševljeni. Jeste rekli supruzi šta treba da kupi? Zna supruga. Dobro, ajmo. Izvolite. Ajmo onda. Benjamine, ti ideš sa nama. Ti znaš šta vole braća, jel? I sestra? Evo, ovdje ćemo mi kolica. Jedna sestra ili dve? Ne, ne. Jedna sestra i... Brat, mali, još jedan. A Benjamin će s nama, jel tako? Evo ga, da. Jesi rekao šta hoćeš? Benjamina sam pozvao da krene kao zastupnik ostale dece da kupi ono što bi oduševilo njegovu braću i sestru. Znam da on voli slatkiša, a voli ima onak da jedneš drugo tamo. E, to je super. Ajmo, porodice Tihić. Ajmo, Benjamine. Idemo u kupovinu. Marija, hoćemo, šta ti treba od hemije ovako? Ja mislim da treba prašak. Pa bravo, pa svaka čast, Evropi. Ajde, onda Snježana mi njega da pitamo. Idemo. E, idemo prašak. Ili imaš neki određen prašak ili ovaj? Uzmi taj Ariel, slobodno. Nemaš neku firmu koju voliš? Uzmi to u sebe. Kakav god je, dobar je. Da. Benjamin je pričljiv, baš je li tako? Koliko ima godina? 8 godina. Može, evo jedan šivač. Benjamine, ideš u školu. Koji razred? Drugi, a sad ću treći. Jer ti je lakše online da učiš, znači preko televizije, ili da učiš kad ideš u školu? Pa meni je više u školu pravo da idem, zato što ima puno drugara i mi se tamo igramo, svašta. Tamo i učim, a preko online malo bilo dosadno. Da, pa jeste, ali šta da radimo? Pošto sam vidjela da imate bebu, jel tako? Da. Što vam treba? Trebaju vam vlažne maramice, sigurno. Pelene, koji broj? Petica. Evo, izvoli. Reci mi, šta hoćeš za sestru da kupiš i za braću? Šta oni vole? I za sebe. A da se igrate zajedno? Da. Ajmo onda neku društvenu traktori, igru. Traktori, alat. Šta voliš? Lego kocke. Voliš šta? Kocke? Da, volim da ih složim. Ajde, da uzmemo kocke.
Hoćeš lopte isto ove, Benjamine? Hoćeš aha, ove može, isto lopte, može, za ragbi, ima za futbal, pa dobro, to je malo minijaturne. To je jedino za rukomet, za odbojku, ne znam već zašto su ove male. Koliko ima sestra godina? Dvije i po. Hoćeš lutku joj? Ja mislim da ona voli lutku. Pa da. Ili plišane igračke ili lutke. Plišane, jel da? Plišane igračke više. Zašto ja imam jednog plišanog, zvuku isto liči na mog pravog, pa se ona igra. A pošto ja imam djevojčicu, ja znam da ona voli ovo. Da. I ja ću to njoj murat kupiti, a i ovo ćemo kupiti tvoju sestri. Može? Šta pravite ovako, pošto jesu zahtjevni mnogo njih? Nisu. Mnogo, petoro. Nisu zahtjevni, oni jedu. Ono što skuvam, on će pojesti. Pa šta pravite? Pa više s kaškama, čorbe i supe, mrkvice, svašta nešto stavim što. Onda ćemo ovamo da vam uzmem. Da, malo pomogu. A pomogne tata isto. Ko pomogne? Tata pomogne. U spremanju ručka. U spremanju ručka, pa tata je vredan, svaka mu čast. Uzmite ulje, evo ovako može ovu. Ulje naravno treba. Neka imate, jes. Evo ovako, pa nek imate za gotove supe. Period. Pa da. Uzet ću vam sol. Jer gde ćete sa toliko deca da kuvate domaću supu? Mislim, to je stvarno komplikacija. Jedete riž, jedete. Evo jedna i druga. A voliš testenine? Znači, djeca su vam odlična. Ne biraju, odlično. Brašna, brašna. Gorane, hoćete vi brašna? Hoću ja. Uzmite jednu, mada. Jo, pa gdje ćeš ti sam? Benjamin će. Sve će on. Ajde. Može to. Jel piješ jogurt? Da. Jao, što je napravio fruktatre jogurt, no proizvod ne shvataš. Sima, jel jedete svi jogurte? Da, da. Evo. Dobro. To je naš novi proizvod. Probajte pa vidjet ćete. Sigurno će vam se svidjeti. Hajmo. Jel jedete kečap? Kečap. Na picu onako, evo, ja? Evo ovako možete. Ajde da uzmemo. Ali voliš ljut ili blag? Blagi. Blagi. Zašto moje vraće ne voli? Blagi. Može blagi. Blagi. Ovo sigurno volite, jel da? Pa znam ja tu da volite. Evo. I ovo? Da. Sva su djeca ista. Što ste rekao, margarin? Margarin i mlijeko, jel tako? Da, da. Hoćeš biti ove grickalice? I na suhomesna, to ćemo poslije otići. Evo, uzmite biseb koji hoćete margarine. Više bi uzeo ovo za braćo, ona. Uzmi. Kikiriki. A ja ću vam ovako mlijeko. Sladak, jer kažu, više onako za braću da uzem, kaže. Da se ne uzme malo i onda tam neđe se pojede, a više ovako uze zašto ima više. Dobro, mogu si i veće pakovanje. E, Snježana, ja ću ovako da bi moglo da stane tomu. Može tako, pa nekom bude za jedan period. Samo malo. Da, jako obažam. Pa uzmi. Majoneze. Da se možeš i sole. Ovo ti je, dobro, poklon imaš, što je super poklon. Uzmi čokoladno mlijeko. Kažu da vole majoneze, evo jedna light i ovi Tomiko majoneze, pošto vole pa da jedu. Ne volite čips? Aj, Benjamine, uzmi. Sad ću da ti pokažem čips. Čips je jako dobar. Evo ovaj. Ta je odličan, to je ovaj inače proizvod Kortov, odnosno Frukta Trade, to je novi proizvod, znaš? To sada znaš. Ne voli sa paprikom? Da. On sve voli. Sve voli. E, sad sokove. A odi sa mnom na sokove. Nismo, nismo. Ja ću vam preporučiti multivitamin. Ako ga niste, pijete, odlično. Onda ćemo ovako još, pošto pijete. Probali ste jednom i pijete stalno. Stalno. Ja znam da je on kvalitetan i dobar, zato sam vam i preporučila. Ja bih uzela ovo. Super. Dobro. Dobro. A krem neki, namaz, jedu i to. Može. Evo. Može još jedan. Ne. Jel može još jedan? Ne treba više. Ne treba? Dobro. I na sve to je skroman. Marija, jel vam treba kafa? E da kafa. Pijete kafa. Ja sam nisam uzela.
Evo. Jel ne trebaju vam čaje? Evo, kafa RD. Evo, kafa RD. Sve smo kupili što je bilo potrebno, porodici Tihić, i krenuli smo ka kasi. Dobar dan, kako ste? Opa, odlično. Odlično. Ajmo, Benjamine. Ajde, Benjamine. Ajde, Benjamine, idemo mi ovo pakovati. Evo nas s našom porodicom. Kada smo sve to spakovali, krenuli smo ka izlazu. Idemo, Benjamine. Hvala vam i vama isto, na ljubaznosti. Hvala, prijatno. Snježana, hvala vam mnogo. Hvala vama. Što ste izašli meni u susret i porodici Tihić. Hvala vama. Ispred Kort Marketa, hvala vama što ste nas posjetili, mi smo tu za vas. Naravno. Tako je, vidimo se sljedeće nedelje. Tako je. Sastanak vam zakazujem za sljedeću nedelju. Može. E, može li jedan selfie? Može, naravno. Pozdravio sam se sa porodicom Tihić i sa Snježanom Ćerić ispred Kort Marketa i Frukta Trade kompanije i želeo sam da uradim jedan selfie. E, se vidite svi, kažite svi Kort. Kort! Kada uradim neko dobro delo, ja se osjećam fenomenalno i dobro. Preporučujem to i vama. Učinite dobro delo komši, rođaku, kumu, bilo kome, koga god imate, a njemu je potrebna pažnja. Naročito pomozite nekome ko je gladan. Ajde vas ispratim, da se pozdravim u stvari. Benjamine, ti si mene oduševio. Dođi, te poljubim. Oduševio si me i tebe. Ćao. Ćao. Baci kosku. Ćao. Baci kočku. Eto, ljubavi. A on spava. Ne mogu sa njim. Dobro. Ništa, hvala vam još jednom. Eto, nema na čemu, uvek. Vaši. Prijatno. Ja poručujem ljudima, budite humani. Pomozite porodici Tihić, jer vaše malo njima će značiti mnogo.